Znaćete da je reč o Zahariju Trnavčeviću. Zaharije, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Kako se osjećate ovde kod nas? Pa ovde u studiju, u staroj kući u kojoj sam pre 47 godina, zaista se osjećam dobro. Doduše vidim nova, mlada lica mojih starih kolega, tek poneki mine, ali sve u svemu lepo, prijatno. Rođeni ste u Šapcu, da. Tamo ste odrasli, tamo ste se školovali za učitelja. Da. Kada vam danas neko pomene Šabac, koje su to prve emocije i uspomene koje se probude u vama? Pa to je bilo jedno divno, bogato detinjstvo u kome sam ja živeo poput Tom Sawyera. Sava je bila neka vrsta Mississippija, kojom su plovili brodovi na bitla, pecali smo ribe, igrali se raznorazni dečih igara, kakvi danas, današnje deca nemaju, sve to zamenile su igrice na kompjuteru i tako dalje. Ali jedno prelepo detinjstvo uz roditelja koji su bili strogi, ali su bili ovako vrlo pravični. Šabac je bio mesto Meraklija. Ljudi koji su umeli da uživaju u dobroj pesmi, u dobrom zalogaju, u dobrom gutljaju. I po tome je bio čuven, neko je nazvao i tada da je Šabac mali Pariz. Školovani Šapčani koji su bili u Gracu, neki u Parizu, u Berlinu i tako dalje, donosili su razne novotarije. I nije bilo uopšte stvari koje su bile na zapadu, a da nisu bile vrlo brzo donete i presađene u Šabac. Bilo je lepo pesama. A kad smo išli na ekskurzije školske, onda smo pevali jednu pesmu U livadi pod jasenom voda izvire. Da. U tom periodu pomenuli ste za vas da je bila značajna poseta jednog makedonskog muzičara. E da, to je jedan ovako trenutak veoma važan u mome, pa da ne kažem muzičkom obrazovanju, ali jedan lep doživljaj. Pozvali su nas jednog dana da napustimo učionicu i idemo da čujemo koncert u velikoj sali učiteljske škole. Ušli smo tamo u salu, seli. Onda je na scenu došao jedan čovek, imao je u ruci bendžo. On seo je na stolicu i počeo da peva prelepe pesme.
Čovjek se zvao Vasil Hadžimanov, apotekar iz Makedonije, iz Skopja ili Kavadaraca rodom, otac Zafira Hadžimanova. On je počeo da peva makedonske pesme, elegične, tužne. Makedonske pesme su prelepe kompozicijske arhitekture, to su prelepe pesme koje god hoćete da uzmete. Onda vidite kako raste ta jedna melodijska krivulja, pa onda se preliva u tiše, sporije, brže, tako dalje. I tu se u stvari rodila ljubav. Apsolutno. Vaša prema... Vasil Hadžimanov je u stvari u meni pobudio naklonost, pa i ljubav za makedonski melos. I ja sam od tada, eto, veoma, i sam, naučio sam brzo sve te makedonske pesme. Ono vreme se zvali južnosrbijansko, tada nije postojala Makedonija. Sve te makedonske pesme, Pusta bila Amerika, svaka makedonska pesma ima jednu temu, poruku, priču i zato su lepe. Znate, što mi je milo, im drago, Vosruga Dukanjike imam, tako dalje, Kaži, kaži, Ljubestano i tako dalje. Divne, divne pesme. Kad bi znala Dilberstano, kolika je ljubav moja, koliko me plamom peku ta dva čarna. Dva čarna oka tvoja.
kad bi znala, ti bi meni rad seva pa ljubav dala. Ove jade izvidala. Zajedno sa ovim prijem, pa onda čuješ da je to, da se to ljudima dopalo, onda te to malo i obavezuje, a i postiče da sljedeća priča bude također zanimljiva ili još čak i zanimljivija nego druga. Da ne padneš u neki šablon, nego da se potrudiš malo da razmišljiš, a to je ta mašta, imaginacija, da uvijek pričaš na drugi način. I ja sam već tako radio iz emisije u emisiju i to je Neopozice prošlo, godine su se nizale, emisije su se dopadale ljudima, gledane su i to je ono što te i stvari i vraća da ponovo radiš taj posao. Imala je odjeka. Vašu karijeru nekako najviše obeležila emisija Znanje i manje. I vi ste kroz tu emisiju na jedan veoma prefinjen i sofisticiran način provlačili i humor i malo da. I satire, boga mi. Da. Tu su bili čuveni likovi Živojko i Radojko. Da, da. A sad otkud oni u toj priči? Koja je ta njihova poruka bila koju su oni trebali stvari da upute gledaocima? Pa eto, to je bilo prinudno. Naime, pre toga neki Draža, moj kolega pokojni Draža Todorović iz Valjeva pisao je stihove koje je čitao i govorio, ne čitao, ne govorio Ljuba Andrić Moljac. Ali mi je Ljuba bio uvijek fit. Voleo da pre emisije možda popije neko više, a Draža zakasni sa tekstom, pošto je to bilo nesigurno, ja sam onda rešio da sam pišem te tekstove i počeo sam da pišem tekstove za Milutina Botkovića i Taška Načića, Živojko i Radojko.
Ali to nisu bili samo tekstovi koji treba da izazovu neki smeh, nego ja sam išao malo više od toga, želeo sam da to budu satirični, humorističko-satirični tekstovi i bili su takvi. Oni su doživljeni u ljudima kao jedna britka kritika gluposti kojih i onda, nažalost, ili naravno, uvijek ih ima. I mi smo se, ja sam se u stvari time smeo, a publika u sali, ne samo ovdje, nego u celoj Jugoslaviji, tu emisiju gledala i Slovenija, Hrvatska i Makedonija, to je tako bilo vreme, su primali sa jednim potpunim razumevanjem. Jedna lepa priča je bila o uzo unuk svoga dedu, turio na krilo, pa kroz suze upitao šta je slovom bilo. Što se nije razdužio on ili bar ćaća, već su njemu ostavili dugove da vraća. Dugove da vraća i tako dalje. I onda on tu šlajfuje, pa ga ovaj opominje, tu šlajfuje, ne, ovo mora da se kaže više puta, mora da vrati unuk dugove koje je deda stvorio. Koliko je humor u stvari bitan? Jer veoma, veoma. Ja smatram da je humor jedan oblik kazivanja koji se najdublje i najpre, najlakše useca u srcu onoga ko gleda i sluša. I samo se radi o tome da ta poruka bude jasna, značajna za gledaoca i onda ste postigli uspeh. Ja sam naravno birao takve teme koje nisu same sebi svrha tek da je pobudi neki smeh, nego da bude jedan gorak osjećaj u ustima i svesti onome koji to sluša. Jer i onda je bilo veliki promašaja koje su načinili, čije posljedice i mi danas na neki način trpimo i koje dugove će da otplaćuju možda i naše deca. Mislite li da se kroz humor istina lakše i lepše prihvata? Apsolutno, lakše. Napio sam jedan divan tekst koji se zvao Babysitter. Ivan Bekjarev, Mira Banjac, spremaju se da izađu negde, ali nema babysitterke da čuva bebu. I onda dolazi Mija Aleksić kao stari apsolvent, još ostalom u 4 ispita, da on otkud bi? Pa kaže, moje mlađe koleginice su večera se spremaju da izađu na doček nove godine. Ja sam dete, kao evo ovde. Šta treba da radim? Pa kaže, dete je okupano, nahranjeno, kaže, spava, u redu, sad ću ja. I on otvori neku aknu tašnu, izvadi neki papir, ovo će biti dovoljno. Drugo je drugarica i tako dalje, počne da čita tekst nekog referata, mama Mira Banjac, mislim, jao, pa šta to radite? Uspavljen dete, pa znam ali zašto mi ne pričate neku bajku, gospođo. Ja sam s ovim referatom uspavao pre neki dan, 200 odraslih ljudi, a neće ovo malo okupano, nahranjeno dete. I nastavi da čita i u sljedećem sekvenci vidite i Bekjarev, tata i mama umjesto da odu na doček i oni su zaspali slušajući taj jedan referat. Volite humor, volite život, pomenuli ste emocije, ali nekako se to najlakše i najlepše spoji u kafani. Koliko je bilo tu mjesta za ovakvu vrstu opuštanja? Bilo je. Ja sam došao u Beograd 1948. godine, nisam imao stana. I onda sam se prinudno odao Boemi, kao i drugi beskućnici novinari, u Skadarli, onda u kafani Skadarlija, gdje je pao Pavle Nikolić, onda Divna Kostić. Pa ostali smo do sitnih sati, jedno sam čak ja na jedan izazov izašao sam na podijum i uzeo mikrofon od pevačice, zamolio i odmah sam otpeo Vodeničare, moji prijatelje i tako dalje. To mislim pevaju i Želčevski, Kevser Selimova i Đorđe. I uopšte, voleo sam. To je još pesme koje ste voleli da čujete. Pa, ja sam odrastao i rastao sa mnogo, a i kasnije u tokom života, kad sam postao odrastao čovjek, mnoge lepe pesme, neke sam čuo, naučio od oca. Recimo, Zračak viri, Lepo ti je rano uraniti. Onda od Cigana, koji su malih cigančića, dolazim kad sam bio bolestan. Davao sam i novac, oni su svirali i pevali razne pesme. Bile su i onda pesme Bolna leži, Anđelija mlada, pa onda A što ti je mila kćeri, Jele Kraskopčan. To je pevala i naša jedna koleginica koja je radila u televiziji, Daca Popović Danica, prelep jedan sopran. Thank you.
ti je, mila kćeri, jelek raskočan. S kime si se zavadila, iskopneću me.
violinu, pevali ste u horu, muzika se nekako uvek provlačila kroz vaš život. Koliko muzika može da obeleži jednog čoveka? Veoma. U stvari, ja ovako nekada kažem, kaži mi pesmu koju voliš pesmu da čuješ ili pevaš, tako da pa ću ti reći ko si. Koliko je ljubav značajna za čoveka? Pa, znate šta, ljubav je u stvari biti suština. Ja smatram da je to najveća, najmoćnija pokretačka snaga koju čovjek doživi u sebi. Ona te pokreće da uradiš nešto lepo i za tu svoju draganu osobu koju se na taj način i pesmom udvaraš, želiš da je pridobiješ i tako. Inače, ja kažem da je ljubav koju muškarci, naravno, osjećaju prema nekoj, da je to čist egoizam, upakovan u jedan privlačan omot sujete. Čovek voli zato što je njemu lepo, a ne mari mnogo da li ona to isto doživljava. I on upravo iz tih razloga i pesmom i na drugi način, pa onda neke put i poklonima i tako dalje, darovima, izvođenju, želi da zadobije njenu naklonost i da u njoj pobudi do istoga stepena to osjećanje. I najlepši trenutak i vrhunac nastaje onda kada zavoliš onu koja tebe voli. Ja sam imao sreću da sa Ljiljanom živim 55 takvih godina. Prošle godine, 5. oktobra je otišla, ali ostale su te divne uspomene i ona je za mene živa tu u srcu, u mojim uspomenama. Koja vas pesma najčešće podsjeti na nju? Na nju mnoge pesme, mnoge pesme. Ja sam njoj i pevao, ja sam njoj ovako je to činio te lepe trenutke, nisam osvajao jer ona je osvojila mene i ja sam osvojio nju, ali smo potvrđivali tu jednu uzajamnost, pripadnost najlepšim pesmama i nisu to bile strane pesme. Pa jedna recimo bila pesma U ranu zoru, kad svane dan i tako dalje. Rekao sam malo čas, kaži, kaži, libe stano, onda slušaj mori, slušaj kališ, bre anđeo, prelepe pesme. Слушай, слушай.
se sve želje ostvarile? Da li je ostalo nešto u vašoj karijeri što želite još da nadogradite? Pa, ja sam novinar 63 godine. Putovao sam, sreo sam mnoge ljude zanimljive, korisne, mudre, iskusne i tako dalje. I mogu da kažem da sam mnogo toga što sam želeo i ostvario i postigao. Ja sam uporan čovjek. Ako mi se nešto dopadne, ja sam u stanju bio da prevalim i pešice i desetine kilometara na neki način da stignem do toga čoveka, do toga kraja. Ja sam prvi novinar koji je se uputio, imali smo Land Rover u neke daleke planinske krajeve gde su još tada već počeli da se javljaju stari ljudi koji su mladi, napustili, sišli, sjurili se negde dole u grad i tako dalje. I sve u svemu, mogu da kažem jedino da nisam u stvari našao vremena dovoljno, a da posvetim se pisanju, recimo nekih humorističkih komedija i tako dalje. Nadam se da vam je bilo prijatno. Apsolutno, i sa vama i sa ovim izvođačima, pevačima koji su otpevali pesme koje sam ja nekada pevao, sa kojima sam rastao. Hvala vam zbog toga. Hvala vam još jednom i ovu pesmu mi poklanjamo vama. Oh, yeah.
gledalci, baš kao i naš gost Zaharije Trnavčević. Volite slobodno, uživajte u životu, svoj život obojite humorom i optimizmom. Mi vam želimo laku noć.